Čekajte. Deset ljudi, ja vam spomenu novi video, danas ćemo igrati Minecraft. Kao što ste tražili da snimim još videa, evo, krenuo sam da snimim. I ako želite još videa, ostavite like i subscribe-ite za novi video. I ajde mi da počnemo. Evo ljudi, počeli smo. Ljudi, ja ću da uključim pauzu dok ovo ceo drvo iskopam. Evo. Kao što vidite, ljudi, ja sam ovo drvo malo iskopao. Imam mnogo vije. Sad ću postaviti crafting table i napraviti jedan mač, jedan kamp, jedna lopata, jedan chest i brod. Tako da, ljudi, evo, mi da počnemo da pravimo kuću, samo da iskazujemo ovo. E, tako, ljudi. Pokazuju mi se reklame, ljudi, ne mogu mnogo da postignem. Kao što vidite, ja sad da počnem da snimim kuću da napravim. Ljudi, sačekajte mi. Evo, iskočio sam od pauzu, trebam samo da još drvo cepim. Tako što vidite, ljudi, ja sam još drvo iskopao. Tamo, svuda tamo. I gledajte, ljudi, sada koliko drvo imam. Toliko. I toliko. I sad ću mogu skilo sve da napravim, ljudi. Tako da mi za... Tako da, ljudi, ako želite da imaš video, ostavite like i subscribe-ite se na ovu. Sad ću ja, ljudi, kuću da zagradim. Ljudi, malo laguje. Evo, malo je počelo da laguje. Tako da, ako vam sviđa ovaj video, ostavite like i subscribe-ujte se na ovaj video. I mi se vidimo u sljedećem videu.
Tako da ljudi, ja ću sad da ovdje postavim dva. Kao što vidite ljudi, ja ću sad nekako da stavim ovdje stvari. Tata već zna. Pa idem u kaš, slobodno. Če vidi da zna. Ljudi, tu sam sad sa svom bratu. Mnogo je. Samo nešto tako. U trenu brata da napravim. Bratanca. Tako da, ljudi, evo, vrata jedu. Ušao sam unutra. Sačekajte, ljudi, trebam ne... Tako da, ljudi, evo, bio sam kod villagera, pljačkao sam. Tri villagera su, tri sela su bili. Evo, sad ću... Tako da je. Ljudi, to je moj brat samo. Priča nešto na mene. On su prdeja, brade. Vidite li ljudi, bez obraznika moj brata. U prdeja su gaće. I sad ako on hoće, brat moj duđe, neka uđe mi za njega mjesto. Ako mu dade, ako hoće duđe. I tako da, ljudi, ako želite još video, ostavite like i subscribe-ujte se na ovaj video. Da, pošto on prdi samo. Pošto on prdi. Ljudi, on prdi samo, znači njega slušajte. I on nikad više neće igrati, pošto on je prdešno. Hvatiš, ljudi. Ljudi, tako da, čuli ste mog brata bez obraznika. On je najveće dubre. Tepa svakom u školu, on je još prvi razred, ne ide u vrtić. Odakle ti brate moj? Tako da ljudi ako želite... Okej ljudi. Tako da, ljudi, ja sam sad... Ljudi... Idem da istražujem, ljudi, sad ću kočem pao... Jer će biti mnogo druga epizoda. Tako da, ljudi, vratili smo se. Trajalo je mnogo dugo, još je noć. I tako da, ljudi, ako želite još video, ostavite like i subscribe-ite s novim video. Čekajte ljudi. Mislim...
Ljudi, ja sam sam učen. Tato! Dame. Alo, Čekani. Alo. Ja sam Čekadane, ja. Ej. Treba mi onaj, kako se zove, tečnost 5 kila. 5 kila gi daj omekšivač i daj gi jedan aksel. Ja ti ti dam pare poslije. Može li? Da, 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 da. 5 kila omekšivač. Da. Pa ono i plav što uzijam ja. Dobro, i aksel vudaj. I ono je za stakle novu daj sa pumpicu. Da, da, da. Vidimo se, čao. Poslije. Da li ste joj čitali? Šta? Čitali sam. Čitali.